Nas jedemo tri pice sa tri drastično različite cene. Počeći sa najjeftinijom picom od 1 evra, pa sve do zlatne pice od 500 evra. Ali ovo je najgora pica. Ovo je najbolja, sigurno. A s obzirom da jedemo picu, morao sam da pozovem eksperta. Koja ti je omiljena hrana? Pica, brate. Meni je pica omiljeno javo. Jedem picu svaki dan. Počinjemo sa legendom Beograda, Buckom, koji je poznat po svojim salatama koji idu preko pice i parčetom od 1 evra. Sprobavamo Bucko. Picu hod. Bucka. Kako ovo dobro izgleda. Ovo je brutalno. Ludilo ga. Salata je mnogo. Jako fino. Ova salata kida. Ali prvo smo morali da stignemo do Bucka koji je u centru grada. Ja sam negativno nastrojen prema Bucku, meni se ne sviđa. I meni se jasno. Ali ti ni ne osjetiš picu, ti osjetiš samo tu salatu koju si stavio. Meni je kidalica, a ja kao Bucko, ovaj Bucko, kak! Jedini problem je što je Bucko u centru. Mi pravimo grešku što se vozimo radnim danom po Beogradu. Kao je mi ne... Četiri minuta brže je da mi odemo preko mosta, da obrnemo krug i da se vratimo preko drugog mosta. Ne, ali zašto su zatvorene sve ulice koje vode do Bucka? Koja frustracija. Lik bio fazonu, ovo je sada automatik. Nismo ni počeli da snijamo, ja sam već prsom. Ne, nemoj se prođe ovdje. Jer uključimo sva četiri ispod Bucka. To je isto dobro. Tamo već ima 10 automobila koji su na sva četiri. Moramo da rizikujemo. Konačno stižemo i tradicionalno uključujemo sva četiri ispred Bucka. Ovde svake noći prođeš, 16 automobila ovako broji na sva četiri. Ne, ovde smo u prekršaju, sad kao sva četiri, realno kao u glavi mi je policajac da vidi, bit ću fazon To samo dozme za picu kod Bucka. Dve gobeđe i tunjevina. Znate mene, odakle? Ja sam bio u onej emisiji DNK. Ličiš se kada si cigla. Ličiš, ja, zašto sam romski nacionalnost, jel? Šalim se. Ja ne kapiram, brate, koja je poenta? Što ne stojiš samo parče leba i namažeš ovu salatu? Ja sam inače jako veliki obožavalac pice. To mi je omiljeno jelo, jedem picu svaki dan, razumeš? Meni je ova pica kida. Ne možda kažeš da kida, brate. Da, okej. Okay. Kida! Ali kida, da kida. Pa jedino ako si beskušće kida. Pičko što umire, što god da jedemo. Bratele! Iskreno, lepo je. Ne, hoćeš ti kažem, ti da si ovo jeo ovako, ne bi znao da je pizza, zatvorenih očiju. Znao bi, brate. Kako bi znao, po kom ukusu? Šta mislite o pici u Bucku? 10-10. Kida! Ja se kladim da će ova pizza biti bolja od one za 500 euro. Da, 100%. Slušaj, ako oceniš kao jelo, realno dobro je. Iskreno, najava me, lepi dobre, ukus. Dobre. Lepi ukus. Kao pizza je kante, iskreno. Znaš, sad idete na drugu pizzu koju nikad u životu niste jeli. Znači, ovako nešto nikad u životu niste probali. A to je bonus pizza. Ti imaš mnogo sastojaka. Imaš brate kačkava, imaš ketchup, imaš pečurke, meso, origano. Znači, milion sastojaka da se nekom ne svidi, jel tako? Dobro. A si vole pizzu, brate? Čar pice je, bukvalno je fora u deljenju. Znači uzmeš, naručiš tu jednu veliku pizzu i svi to podeli. Mašina za pizzu. Nikad to nisam vidio. Ja sam mislio da su inače žene mašine za pizzu, razumeš? Ima i našto u pranju što to. Bura, zveri mi, ti unutra neki kinez koji napravi sve to. To je to! Pre ove ekstremno sumnjive pice, hoću vam pomenem Top Eleven! Top Eleven je potpuno besplatna igra fudbalskog menadžmenta koju kontrolišete svaki aspekt vašeg kluba. Od izgradnje stadiona do dovođenja mladih igrača, bukvalno je sve na vama. Zato volim menadžment igre, znači što više odgovornosti u virtualnom svetu, što manje u realnom. Top Eleven je do sada igralo preko 260 miliona ljudi. To je četvrtina milijarde! I ima prosječno ocenu od 4,5 od 5 zvezdica na osnovu više od 5,5 miliona glasova. U prevodu, mnogo je dobro. Možete da se takmičite sa drugarima ili sa menadžerima širom sveta. Dostupan je na svim mobilnim platformama i svim web browserima. Gde god vaše srce da ga zamisli, možete da ga nađete. Tako da ako vas iole zanimaju igra menadžmenta ili sport, probajte Top Eleven danas. Tako što ćete kliknuti pinovani komentar ili prvi link u opisu. Tako da probajte, ništa vas ne košta, igrica ubija. Ok, kao Instagram, realnost. Možda će biti... Izgled je skandalozno. Brate, šta je ovo, druže moj? Baš vaš će plastično. Testo slatko,
Što ne bi trebalo. Da. Bolje da se razumemo, poješćio neki sam stoka, ali ukus je sranje. Ovo je stvarno najgora pizza koju sam probao u životu. 2 od 10. Pazi, ocena, ne znam, 5. Nije meni ovo... 5? To 5? Da. Liku da daš pomi, on bi bilo pa znam, ovo je jaka osmica. Toliko su sveži sastojci da nema ni pečora. Da, nisi još izrasli. Toliko je laša pizza da bi ja blejao ovde, razumeš? Ispočavao ljude, nikom je zložena. Nemojte ljudi, nemojte. Nemojte, nemojte to. Nemojte, jako je laša. Ja ovo ne bi jeo kao poslednje jelo, zato što ne bi želeo da neko sazna da sam ovo jeo, razumeš? Samo me ubi sad. Kremiraj me i ubaci me ovde u picu umesto brašna, razumeš, da me pravi ovaj automat da napravi picu, da raznesem nekom bulju još jednom u životu. Znači idemo sad u jedan malo ozbiljniji restoran, pre zlatne pice od 500 eura. Mislim da ovaj restoran ima mnogo veliku prednost, zato što nakon ovoga šta god ja sada pojedem, bit će mi do jaja. Razumeš? Da, sad da mi neko napravi ono pitu od govana, budem. Da mi donesu one rol višnice sa krutićima malim. Ako restoran ima muda da stavi pizza u ime, mora bude dobra. Ne znam, nikad ne mogu visoko velike stolice. Ne znam kako da se na... Šta je pri... Kako je? Više, ovo je previše. Jednostavno ne možeš da se opusti i da bude u fazonu ja blin. Ovde, kao da čekam Han Sola da mi dobro... Ne si namjerno dao ovu veću stolicu. Aj, sedi ovde na mjeru, smiješ da sediš ovde. Neudobno mi je. Evo, namislite. Lepa je, s onog otrova, da si mi kurac znao da jedem, ovdje ljubio bi ti no... Šta si rekao? Ali ne, baš je ubedljivo najbolje testo, baš ono nema... Nemoš se poradi. Ova cela pizza je 950 dinara, nije toliko skupa. Skoro tri puta skuplja nego bucka, da li tri puta bolje od bucka? Ovdje plaćaš i ambijent, brate, ti blejiš stvarno u lepom lokalu. Koji ambijent, bre? Nemoš se sedne ovdje. A ti vidiš ti, ja u Karakondžulu se pretvaram, ali pogledaj ti meni kako stojim, ovako stojim. A što? Kao da sam na speedu, brate. Ovako. Da, tako ljudi na speedu, be like. Kao neko sedi u fotelji, oj, lik je na speedu. Al voli da ubaci reference za drogu neku. Nema pojma što je. Sad idemo na pizzu od 500 evra. Jedemo pizzu, dve moje registracije. Jedemo pizzu jedna trećina plivajućeg zamajca na Seniku. Konačno smo stigli do restorana gde ćemo jesti pizzu od zlata koja košta 500 evra. Sprema je jedan od naših najvećih pizza majstora. Ovo je naš najbolji pizza majstor Daniel. Prošle godine je na Sicili proglašen za najboljeg pizza majstora na svetu. Sada će praviti pizzu nama. Pošto često putuje svetom zbog takmičenja, ovo večer smo morali da dogovorimo 2 meseca unapred. Jedina pizza od zlata u Srbiji će biti pojedena... Ali ako ćemo da jedemo pizzu od zlata, ne možemo da idemo ovako obučeni. Moramo da obučemo nešto elegantno. Slušaj, mi smo isto tjeli da izvijemo sako, ali nigde nismo našli. Dobro. Tako da smo se, ono, snašli smo se. Znaš kako ćemo... Kako ja se pojavim u čovjeku na oči, ne? Čirko, bitko čirče! Znate, ovo je bilo najbliže u delu što sam ovdje nalazio. A šta je to? Kostim čega? Ne znam. Kao kostim retard! Bavim se 17 godina ovim poslom, prošlogodišnji sam prvak sveta u pravljenju pizza, proglašao se za najboljeg pizza majstora van Italije. Između ostalog radim i obuke pizza majstora. Tako da ako vas ovako nešto interesuje, Danielov kontakt ćete naći u opisu. Ajde da glasimo šta misliš, da li će vredeti? Da, po ovome sve ono što vidim, mislim da će. Ovog lika kad sam ga vidio. Vidi se da je majstor, ali opet vratite na šta je 500 evra. Pre toga možete kliknete subscribe i pomognete da stignem do 500.000 subscribera, što omogućava. Bolje, češće, skuplje, brže! Pripoje. Sad oni stavljaju tamo zlato. Ti znaš da će biti kidene, pismo po ukusu. Po ukusu ja mislim da će biti kidene. Thank you.
je nekad bila. A bi ja vihao danas, na. Gdje čovjek uzima jeftije od zlata? U zlatak. Zlatak. Znači, ako uđem u zlatavu i kažem dajte mi jestivo zlato za ponedelj. Nemoj da se praviš da je ovo prvi put da jedete zlato. Jeste imali priliku da sada jedete? Nikad u životu. Ja zlato ne znam da sam u životu. Ja sam jednom babu uzeti tu gdje drži prste. Koliko košta cijel ovaj paket? Cijel ovaj paket košta 500 euro. Samo. Bravo se. Tri čelisa. Čekam da iskenjam ovo sve i da odnesem u maticu. Čekaj, šta je ovo? Samo 14 karat, ma. Baš lepo, brate. Brate, ovo je najbolja pizza koju sam ja u životu. Ja ne mogu da verem koliko je ovo dobro. Mi se sviđa, mislim nisam toliko kao on. Ovaj, brate, promenio se život. Uzo gura ovo zlato u džepove. Stavio sam i Pavlaka u džepove. Ima najbolje, ima bolje testo čak i od pizza bara. Čekaj, ostalo ti malo zlato. A što je duže jedan, to mi je bolje, brate. Možemo igramo paprikane nakaze, ko dobije ovo posljednje parče. Slušaj ovako, brate. Okej ova pizza. Ali nije vredna da gubimo prijateljstvo oko toga. Zato najbolje da je ja pojedem. Kako osjeći zlato? Kako bi pisao ukus zlata? Nikako. Nikako, nema ukus. Okej, ajde ovako, rang listu. Po ukusu. Automat. Vucko. Pizza bar. Pizza 500 eura. Po ukusu. Automat, Bucko, pizza bar i ovo je najbolje. Bucko mi je nekako, ima taj heritage, razumeš? Ovo mi je iskreno, ovo je nešto neko iskustvo. Sad kao, da li je vredno tih para, ovo ono, razumeš? To je do tebe, da li je vredno tih para, razumeš? Znači, iza kamere je beskućnik pričao, pokušao da objasni beskućniku kako vredi. Po vrednosti, kako bi rangirali? Po vrednosti. Pizza bar je po vrednosti najbolja. Okay. Meni je po vrednosti Bucko. Bucko. I meni je Bucko. Ne vredi ukus 500 euro, to ću ti kazati. Vrati, meni vredi. Iskreno, meni vredi. Koliko bi trebao da imaš pare na bankovnom računu da bi ovo kupio? 500 euro. A pošto vam se svidio ovaj klip, sigurno će vam se dopasti ovaj koji idemo u svaki McDonald's u Srbiji. Kliknite ovdje da ga odgledate.